Učenici su ogledalo svake škole. Ovom đaku Čačanske gimnazije trebalo je svega nekoliko meseci da svoje profesore proglasi herojima. A pošto nam je o tome pisao, mi nismo mogli da odolimo, a da ne proverimo zbog čega tako misli. Ja sam odlučio da moje profesore kandidujem za heroje zato što su divni, uvek su tu za nas i uvek nas razumeju poput naših roditelja. Najveći komediograf. Aristofan. Bravo. Pohađam u školu, evo, četvrta godina, idem i u muzičku uporedo sa gimnazijom i tako da imam iskustva i sa profesorima iz druge škole. I rekla bih da su ovde profesori tolerantni, da su bliži sa đacima u smislu da nas saslušaju i da rade na našim problemima. Svako od nas je drugačije, oni pokušavaju da se prilagode. Stvarno svakome od nas i trude se. Mi to na njima vidimo i mi njih cenimo isto. Pa sam došao da ti podučiš nekim vrlina koji treba da posjedi u zdrave građane. 32 godine sam profesor u ovoj školi. Pokušavamo da odnegujemo ono što je osjećaj bio Platonove akademije. To prvo mora da bude ljubav i poštovanje, pa tek onda dolazi znanje. Profesori su interesantni, veoma strogi, što je dobra stvar. Ima mnogo profesora koji obavljaju svoj posao na veoma interesantan način. Daju deci priliku da uče se u radu, što im treba da se da. Pa mislim da jeste herojstvo raditi ovaj posao, jer se svakodnevno susrećemo sa izazovima koje ova profesija u svakom slučaju nudi, ali je u isto vreme jedno veliko zadovoljstvo imati za sebe generacije koje ste izveli, decu koja nam evo ovako dođu kao prava deca sa 15 godina, a iz naše škole izađu kao zreli punoletni ljudi. Najlepše mi je kad pitam profesora, kad mi nije jasno, on mi objasni. I lepo je što je gimnazija škola bez nasilja i po tome je naša škola posebna. Smatramo da je ono što jeste neka naša uloga, to je u stvari da mi te naše učenike obrazujemo, vaspitavamo, da ih pripremamo za nastavak školovanja i svaku priliku koristimo da to istaknemo i da ih tako učimo. Nijednog momenta ne dozvoljavamo da se mi pretvorimo samo u mesto gde se deca čuvaju, nego je pre svega to mesto u kome će se deca spremati što bolje za život i za ono što ih očekuje u nastavku njihovog školovanja. Mi im stalno ističemo da je od svih tih ocena najvažnije je da u životu budu dobri ljudi i da se okruže dobrim ljudima. I to je neka poruka koju im stalno upućujemo. I profesori Čačanske gimnazije imaju svoje heroje među učenicima i njihove fotografije su na ovom zidu. A vi nam o vašim herojima pišite na heroj@prva.rs i mi ćemo doći da proverimo zbog čega tako mislite. Ja sam Lijana Stanković.